Prema rečima predsjednice Skupštine udruženja Putnici Olivere Ljubić, sinoć je u prostorijama ovog udruženja profesor dr. Spomenka Lazarević-Mujović promovisala svoju knjigu Podrži svoj život. Da, imali smo veliku priliku i veliko zadovoljstvo da slušamo profesorku Spomenku koja nam je predstavila svoju knjigu i predstavila svoj način razmišljanja kao doktor medicinskih nauka i predavač na Medicinskom fakultetu u Beogradu dugi niz godina. Ona nas je ohrabrila da na jedan opušteniji način posmatramo svoje zdravlje i da sami možemo, dala nam uputstva kako sami možemo svakoga dana uraditi po nešto malo za svoje zdravlje. Pre svega pozitivnim razmišljanjem, a zatim i nekim kratkim vežbicama koje koliko god da kratko traju, doprinose i pomažu nam da ne budemo stalno kod doktora i na terapijama. Da li je bilo i pitanja koje su postavljali prisutni? Pa bilo je i pitanja i bilo je iskustava. Mnogi ljudi već primenjuju ta njena uputstva. Zapravo, mnogi ljudi, bilo je oko 40 naših sugrađana. Ovom prilikom zahvaljujemo i Marijani Mijatović koja je dovela gospođu Spomenku kod nas, napravila taj kontakt i mnoge žene i mnogi ljudi već primenjuju ta jednostavna pravila i govorili su o svojim iskustvima i zaista je predivno čuti tako. Što to praktično znači? Da li ste i vi koristili takva iskustva kao što preporučuje? Nešto od tih, da. Toliko je toga već u ponudi od tih stvari da mnogi od nas sa različitih izvora se informišu i primenjuju takve stvari. Znači, kratke vežbe, razgibavanja, nisu to čak ni neke joga vežbe koje su možda zahtevnije. Znači, taj holistički pristup zdravlju podrazumeva da primenjujemo sve ono što nas ne opterećuje, što neće povećati naš stres, što će jednostavno nas relaksirati za jedno kratko vreme, ali svakodnevnom primenom daje efekat. Znamo da u udruženju Putnici imamo članova koji su sa posebnim potrebama. Da li i oni mogu to da primenjuju i da li i to utiče dobro na njihovo zdravlje? Naravno da utiče dobro. Neki od njih bi mogli samostalno da rade takve vežbe, a neki bi mogli uz pomoć i podršku bilo članova porodice, bilo nekih asistenata drugih. Znači, te vežbe daju dobrobit za svako ko krene da ih radi. Eto, Udruženje Putnici je zaista počelo jednom lepom manifestacijom, da tako kažemo, ovu godinu. Da li će biti takvih predavanja i promocija još u ovoj godini? Pa, mi se nadamo da ćemo sresti također neke interesantne ljude i da ćemo moći da organizujemo još takvih večeri, skupova. Svakako ćemo organizovati radionice za članove našeg udruženja i članove njihovih porodica, također i za prijatelje i volontere udruženja. U planu je da napravimo radionice dekupaža, radionice gline i možda neke radionice pravljenja nakita. Imamo prijateljice koje će rado voditi te radionice za nas, o tome ćemo obavestiti kad se bude događalo. Inače, u prošloj godini smo napravili u decembru mesecu tri radionice novogodišnje na kojima smo pravili novogodišnje dekoracije, čestitke i to smo sve izložili na novogodišnjem bazaru na trgu koji je održan. Zahvaljujemo ovom prilikom turističkoj organizaciji koja nam je omogućila besplatno učešće. I nešto je znači prodato, da kažem, na tom bazaru, ostalo smo poklonili sugrađanima, prosto eto, dobili smo od lokalne zajednice puno podrške u prošloj godini i na taj način smo hteli da vratimo nešto lokalnoj zajednici. Također smo poklonili čestitke i imali smo jednu prijateljicu Veru koja je pravila origamije, jelkice origamija i to smo također sve poklonili, tako da eto, napravili smo jednu lepu komunikaciju i nadam se da ćemo i u ovoj godini također nastaviti takve i slične aktivnosti.